a troje dece utopilo se prethodnog vikenda u Srbiji. Iako su bili gotovo tinejdžeri, svi su bili neplivači. Podsećanje na te tragedije je uvod u našu temu o plivačima, poluplivačima, neplivačima i o tome zašto je važno da u Srbiji postoji sistemski pristup obuke dece neplivača. Sa nama je Nenad Jović, nekadašnji takmičar u plivanju, danas učitelj plivanja u Pančevu. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Evo, mi smo podsjećanjem na ove tragedije započeli jednu veoma važnu temu. Verujem da ste ispratili sve ovo što se desilo prethodnih dana, odnosno i u vikendu za nama. Kako biste to prokomentarisali? Evo, još uvek nije počela ni sezona na kupalištima, već tri tragično stradala mlada života. Pa, nažalost, mi u Srbiji još uvek nemamo neki, kažem, strateški plan da obučimo stanovništvo da zna da pliva. Sve se svodi na, da kažem, lokalnu samoupravu, kako se ko snađe i kako ko ima uslove. Znači, problem je i infrastruktura, jer u Srbiji dosta sredina nemaju bazen gde bi mogao da se vrši obuka plivanja. I to je generalno veliki problem i nekako naše stanovništvo nije usmereno, da kažem, ka plivanju i to stvara takve probleme kao što su se desili ovog vikenda. I, nažalost, međutim, u nekim sredinama je to i organizovano. Naprimjer, znam za Sombor, za Pančevo, gde deca drugog razreda osnovnih škola prolaze kroz taj sistem obuke plivanja i to u mnogome pomaže, pogotovo gradovi koji su orijentisani prema nekim rekama, da bude manje utopljenika itd. Svakako, kažete, vidimo šta se desilo. Svi su bili neplivači. I da su bili plivači, šta je najnezgodnije u ovim situacijama? Kada dođe do panike, kada dođe do pomaganja jednog druga drugome, šta je najopasnije u tim situacijama? Hajde da pružimo neki savjet. Da, vrlo često se desi da taj koji pomaže postane utopljenik zajedno sa onim koji se već, da kažemo, davi. Zato što nema, da kažem, obuku kako se to vrši. Znači, pogotovo kad su mala deca u pitanju, tu panika učini svoje. Taj strah inhibiše posle neke normalne reakcije i pravi sve veći problem. Dešavalo se nama na treningu da dete koje počne se davi, drugo dete mu priskoči u pomoć, pa onda oboje. Ja sam čak dva puta morao za vreme treninga da uskačem u vodu, ali kažem, to je neka kontrolisana sredina gde vi imate spasioca, gde imate trenera koji su iskusni i obučeni da mogu da pruže pomoć. Nije tako jednostavno pružiti pomoć nekom utopljeniku. Spasioci su svakako na bazenima i na nekim drugim kupalištima, ali ima i kupališta gde nema ni spasilaca, niti ljudi koji mogu u tom momentu da pomognu. Koja bi bila vaša preporuka? Kako se uopšte ponašati na rekama, na jezerima, u bazenima? Kakva je razlika iako smo plivači? Pa, kažem, iako smo plivači, možda smo, da kažem, i dobri i loši plivači imamo. Moramo se čuvati tih nekih strmih ivica, kosih ivica, znači pored reka i jezera, da ne bismo slučajno upali u vodu. Opet bih naglasio roditeljima da nije dovoljno samo da dete položi tu neku obuku plivanja. Znači, to ne znači da će to dete znati dobro da pliva. On bi trebao da nastavi bar još 2-3 meseca minimum da se bavi nekom školom plivanja, da savlada to plivanje kako treba i da se totalno opusti u vodi. Da u slučaju, ako se desi da nekom nesretnim slučajem upadne u vodu, da bi to dete znalo da se snađe. To bi vam bilo isto kao kada neko položi vozački, više nikad ne sedne za volan. Znači, on ima dozvolu da zna da vozi, ali on ne zna kvalitetno da upravlja vozilom. A ko su poluplivači? Jesu li to ljudi koji misle da znaju da plivaju, ali nisu sigurni? Jeste. Znači, to su, da kažem, ti poluplivači, oni su, da kažem, najopasniji. Oni misle da znaju dobro da plivaju. Međutim, u tim nekim kritičnim situacijama panika će nadvladati njihov razum i oni će početi da se dave. Ali zato treba, da kažem, kvalitetno da plivaju, da budu opušteni, da i ako se desi kada upadne u vodu, da to ne bude nikakva panika, jednostavno da zna da izroni gore na površinu i to je to. Šta je sa neplivačima? Jesu li oni svesni toga? Da li se možda i stide, posebno kada govorimo o vršnjacima, onda oni jedni drugi motivišu, teraju, to je sociološki problem. To je sociološki problem ako dete ne zna da pliva. Onda, kako kažem, što su stariji, taj problem je sve veći. Takođe, i samo to nepoznavanje pravi sve veći strah i sve teže se i čovjek obučava da bi plivao. Znači, što je mlađi, to je mnogo lakše. I bitno je da ta obuka plivanja bude kvalitetna,
da se nauče neke, da kažem, pogrešni pokreti i da bi kasnije on teže savladavao tu obuku plivanja i na kraju da kažem da propliva, a kada propliva onda može da uživa u vodi. To je nešto što je jako bitno za svakog čoveka posebno. A kako da te obuke, gospodine Joviću? Znamo da nisu svi roditelji u mogućnosti da pruže deci profesionalnu obuku plivanja. Kako da naučimo svoju decu da plivaju, da budemo sigurni u to da će biti bezbedni? Pa kažem, jedino uz pomoć kvalifikovanih instruktora plivanja možemo to da uradimo kvalitetno. Znači, roditelji koji su se bavili plivanjem, vaterpolom i, ne znam, triatlonom, koji su bili u bazenima, oni mogu obučavati svoju decu i to treba što pre krenuti. Tako je individualni rad. Znači, za neku organizovanu grupu dete ispod 5 godina ne bi trebalo da se nađe, zato što jednostavno ne drži koncentracija duže od 10 minuta i ne mogu u grupi raditi. Ali već kad napune 5-6 godina mogu u neki grupni rad da se priključe i, kažem, problem je što u svim sredinama u Srbiji nemamo mogućnost da imamo bazene gde može da se vrši obuka plivanja. A šta se dešava sa onim školama koji imaju bazene? Jesu li one u obavezi da pruže deci tu vrstu programa? Pa po zakonu... Neke škole pošalju kao plivači. Da, da. Pa po zakonu, znači, to ne postoje nigde. Znači, u školu su, ja ne znam, moja supruga radi u školi i nemaju oni striktno da trebaju da obučavaju, ali znači ako postoji bazen, to je super stvar, znači da bi moglo kroz nastavu fizičkog vaspitanja da prođu sva ta deca tu obuku plivanja, na kraju poslije kažem i školu plivanja, da bi malo usavršili to i da bi na kraju mogli da uživaju u plivanju. To je jedna blagodet koju mi ne koristimo. Koja bi onda bila vaša poruka svim roditeljima? Evo, vi kažete da bi bilo najbolje, jel da profesionalni plivači i instruktori uče decu da plive. Šta ćemo sa decom u malim sredinama koja nemaju tu mogućnost, koji se okupaju na nekom potoku ili reci tokom leta? Koja bi bila poruka njihovim roditeljima? Kako da im to okupanje učine bezbednim? Pa kažem, jedino uz nekog iskusnog pored sebe, nikako da budu blizu. Na kraju kraja ja sam počeo da se bavim plivanjem zbog pecanja. Moj otac je volio puno da peca i samo sam išao na reku i zbog toga sam ja počeo da plivam. Eto, zadržao sam 40 godina već na bazenu. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. A vi ostanite i dalje uz jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta.